Dobro jutro, dragi gledalci. Dobro jutro želimo i ovog petka, poslednjeg radnog dana ove nedelje. Ko ne radi, može da bude sa nama do 11.10. Ovi ostali ovako pred pripremu za posao. Ako je neko video gospodina Marića, nek nam javi da bi došao u studiju, da nam se pridruži. Do tada, Gradiša Katić, urednik Lista Afera. Dobro jutro i dobrodošao. Jesi video negde Marića, nisi? Vidio sam u Kunu, ali je volšeno mesto. E pa dobro, to je u stilu gospodina Marića. Da, to je njegov imidž. Prelistavamo Aferu, nedeljnik usred srede. Prelistavamo Aferu usred srede u petak. Kao i obično, mnogo zanimljivih tekstova, mnogo dobrih tekstova i mnogo tekstova koje nigde drugde ne možete pročitati. Rino, ti si mi živi svedok za to. Ja sam svedok za mnoge stvari ovde u studiju što se dešavaju. Da, postoje, ja uvek kažem da volim one životne priče, životne ispovesti. Ja sam malo retro iz prošlog vremena, ali vi imate i neke... Naći ćemo, ima na srednjim stranama jedna... I tako, Mariću, slobodno uđite sobom. Jedna prve pa... Ja sam slušao šta vi razgovarate. Priča. Slušaj, Šolja će biti od osa. Ja se specijalizovao sam, ne treba mu Šolje. Znači, samo da kažem, osvrnuli smo se kritički na proslavu desetogodišnicu postojanja Srpske napredne stranke, gde je naša novinarka vrlo temeljno i vrlo opširno analizirala i vrlo precizno šta je za 10 godina sve uradila Srpska napredna stranka, a šta je trebalo da uradi, a nije uradila. Ja ću reći samo dve stvari. Najveći uspeh je dovođenje Kineza u Bor i u Smederevo, a ono što je najlošije je da je narod i dalje siromašan, da ne kažem i gladan. Ostalo će čitaoci naravno pročitati. Tu je neizbežno... A oni koji su siti i oni su gladni, jer drže dije... Siv gladno ne veruje. Pa to je tako, znači oni koji imaju, oni drže dijetu, pa ne, oni koji nemaju. Oni su inako na dijeti, to je... A kad smo kod naprednjaka, tu je još jedan interesantan istorijski tekst, to je sve o čoveku koji je stvorio Srpsku naprednu stranku zajedno sa kraljem Milanom Obrenovićem, ili tako Mariću, 1880. godine, i sa Garašaninom. Reč je o političaru Stojanu Novakoviću, koga i Vučić često citira. Evo recimo, Đura Jakšić je napisao 10 pesama, i naslikao jedno 20-30 slika čuvenih. I svi znaju Đuru Jakšića. A ljudi ne znaju Stojana Novakovića koji je otkrio srpsku srednjovekovnu istoriju, napisao je 20 tomova istorijskih i pravnih dela, bio upravnik Narodne biblioteke, bio poslanik i u Istanbulu, Carigradu i u Petrogradu. Zadužio je srpski narod, a on je gotovo i zaboravljen. A on je čak negde 1908. napisao kako će izgledati Srbija 2010. godine i prilično je promašio. Znači, bolje se snalazio u istoriji nego u futurizmu. Ali zašto je to tako? Zato što smo imali jednopartijski sistem i druge partije nisu smjeli da se pomenu ni u istoriji, ni u udžbenicima za bilo koji razred srednje škole, pa čak i na fakultetima, ja isto nisam učin. Pa čak između dva rata. Mi sad otkrivamo te velikane našeg političkog života. Koji je Nikola Mirkov, jedan ljubitelj knjiga, inicirao na RTS-u, Zaboravljeni umovi Srbije, većina Srba nije imala pojma ni u jednom od njih. Strašno. Šta još imamo u aferi? Pa tu je, da, tu je neizbežna Kia za koju Marić mislio da je automobila, ispostavilo se da je to neka prevarena žena. Marić još proučava to, da li je to automobil ili žena. Mi otkrivamo da li ona stvarno ima... Čekaj, šta je Kia, automobil ili avion? A ispostavilo se da je avion. Je to avion? Žena koju njen muž prevario uživu u realitiju, pored nje žive. Pa znači, kad bi se sve prevarne žene... I ona se toliko potresla da je dobila... Toliko se potresla, Mariću, sad nije smešno ozbiljno, toliko se potresla da je dobila rak i mi je ekskluzivno otkrivamo gde ona ide, koju državu da ponovo proveri, da li su ti nalazi tačni... Nima ona šta neće da uradi, radi popularnosti. Ali je na sajmu knjiga trenutno popularnija od bilo kog srpskog pisa. Dobro, ne bismo... Akademika, evo, svi se otimaju za nju, ali evo... Ti, Mariću, pratiš tenis, ovdje imamo jednu tenisirku koja je u svetu, našu tenisirku, koja je u svetu veoma poznata.
ali ne po rezultatima, pošto je negde na 390. mestu na VTA listi, ali je poznata po svojim ekscentričnim fotografijama i golišavim fotografijama. Reč je o Tamari Ćurović i mi donosimo ovde neke od tih fotografija. Ali evo, da li ste vi videli, sad ćemo naći u novinama, jedna manekenka ušla je u Aja Sofiju. I slikala se gola i zadigla je. A obukla se kao da... Marisa. Evo, odmah da... A u stvari Ruskinje. Da, Papen. Slikala se gola u čuvenom hramu Aja Sofija u Istanbulu. Time je izazvala bezbrojnih građana. Evo, ona je pobegla odmah. Pobegla da je ne uhapsi. Kad si ti, Marica, to vidio? Ja sam noćas u jedan sada to stavio na sajt afere. Čekaj, ona se fotografisala u Aja Sofiji i poslala aferi. Fotografija. A onda je u toku noći se našla u Informer. Probuđen je Marić u toku noći da bi pročitao prvi taj tekst. A ko tebi javio to tako časno? Ne, mene su budili. Tokom noći. Da. Jer ovo kaže treba da uđe u istoriju umetnosti kao konceptualna umetnost. Kaže, trudila se da je ne vide. Papenova u Istanbul doputovala sa australijskom fotografom, koja je dosad slika obnaženo na brojnim religijskim mestima širom sveta. Dakle, ovo nije prvi put. I onda je hapšena je bila u Egiptu, tako da je sada pobegla. Evo, ona se slikala gola po raznim istorijskim mestima i to je njen koncept. Konceptualizam. Ali evo, ja sam isto doživeo u Tekije, u Blagaju. Pojavi se neka u burki. Deruškinja. I pojavi se, ja se uplašio, ko da me napala islamska država, ona kaže, gospodine Mariću, možemo da se slikamo. Kada ono konceptualizam. I ona zavrne burku, ali nije bila gola, nego je imala farmerke, ove iscepane, moderna devojka i kaže da nosi burku za 50-100 evra dnevno. Da bi se atmosfera prikazala kao da je islamska oko Blagaja. Ja moram da najavim još jedan interesantan tekst, razgovor sa Erikom Diponom Moretijem, najčuvenijim pravnikom Francuske koji zastupa Crvenu zvezdu. Čekaj, on će tužiti Crvenu zvezdu? Ne, ne, on zastupa Crvenu zvezdu. I on tvrdi da će zvezda dobiti 10 miliona evra od L'Ekipa koji je... Pa bolje bi dobila od kladionica da je stvarno namestila utakmicu. Inače, zaista jedan interesantan advokat koji je čak bio u zatvoru, namestili su mu oslobođenje, bio u istrazi, oslobođenje. Jedna vrlo interesantna životna priča. Luka Mičeta, kao i obično, piše o Smederevu. Sad smo stigli do braća Anđelovića i despotice Jelene. Evo, to je... Tebi je tu, Mariću, jako poznato. Evo priča da dva brata Anđelovića... Da li je tačno? Jedan je bio veliki vezir koji napada Smederevo, drugi brat brani Smederevo, dva rođena brata. To je srpski usud i evo, tako... Evo, manastir Nova Pavlica, ja sam bio u njemu, koji je obnovio Mihajlo Anđelović. Ima i stara Pavlica, koja je presečena na pola prilikom izrade puta i pruge. Da. Kad smo kod istorije, imamo još jedan zanimljiv tekst, piše dr. Aleksandar Uzelac. Odiseja Jovana Flavno Karpinija, arhijepiskopa Barskog, katolika, koji je... poslan u Mongolsko carstvo da zaustavi rat Mongola protiv hrišćana, evropljana. I on se posle toga vratio... I pre Marka Pola raznih emisara koji su odlazili. Jedno vreme su Mongoli sve počistili i kod nas, stigli tamo i do Hrvatske, izašli na Jadransko more, ali eto to... Tada je papa poslao pet, da kažem, delegacija. Jedino je stigla ova posljednja, sa Karpinijem, iako se najmanje pouzdao u njih i nije verovao, ali je čovjek bio pametan, raspitao se kod Poljaka, kod ostalih hrišćana, gdje su Mongoli, kod Rusa, kod ovih Ukrajinaca, šta vole Mongoli, kako se ponašaju. U aferi kombinujete tu istoriju, nešto što je stavalo 1000 godina i 21. vek ovo Kija i... ostale veličine. Publika je različita i publika ima razne interesovanja. Mi moramo da zadovoljimo sva interesovanja, naravno. Ti ne voliš Kiju, ali voliš istoriju. Ne, nemam ja ništa protiv. Ali voli automobile, avione. Avione, ja sve pozdravljam. Na prevarene žene. Sve što je prevozno sredstvo za moderne muškarce, ja pozdravljam. Hvala, Gradiće, najljepše na gostovanju. Dakle, afera, novi broj.
u prodaji. Ono što nigde ne možete da pročitate, zato što, kako Mariću ti kažeš? Ne znam šta ja govorim. Zato što, ja ne volim. U polu snu često što, priče Marić. Ne može ništa se pročita zato što sam ja nekontrolisan. Ne, ja sam rekao i molim razne državne organe da oproste grešnom Gvaradiši, pošto ne volim da sam. Kad ste mu i vi oprostili onu naslovnu stranu. Evo, ja kad sam mu oprostio, neka mu ga oprosti. Pa dobro, Marića su mnogi tešili tada. Da. Vreme je za najvažnije vesti iz zemlje i sveta.